Zdravo, ja sam Sofija. Danas ću vam predstaviti jednog uspešnog osmaka. Za početak predstavi se. Ja sam Milić Lazar, 8.4. Kako bi sebe opisao u nekoliko reči? Sebe bi u nekoliko reči opisao da sam duhovit, uspešan sportista i uspešan u školi. Sljedeće pitanje, ukratko navedi svoja postignuća i navedi na koje si najponosniji. Svoja postignuća, pa istaknem se u sportu koji se zove judo, time se bavim već 6 godina. Moje najveće postignuće je da sam 15. u Srbiji i na njega se najviše ponosim. Događaj iz rade koji ćeš rado pamtiti. Događaj iz rade je bilo stvarno previše i stvarno ne mogu da izdvojim jedan, jer su sve to neke anegdote koje su se desile sa mojim društvom koje će ostati tu s nama i koje ćemo uvijek prepričavati jedan drugom. Kako sebe vidiš za 10 godina? Za 10 godina vidim sebe tako što sam završio DIV, imam svoj judo klub i decu trenerim judo. Tvoja poruka nastavnicima? Moja poruka nastavnicima, mislim da bi ovako trebali da nastave s radom s obzirom da jako dobro ulažu svoj trud i da decu nauče što najbolje, tako da mislim da bi trebalo da nastave. I za sam kraj tvoja poruka učenicima? Poruka učenicima je da škola treba da bude na prvom mjestu bez obzira da li se bave sportom, da li se bave, znači bilo čime, šta god da treniraju, šta god da rade, škola treba da bude na prvom mjestu, pa tek onda sport ili bilo što. Hvala.